Kada smo pisali projekat Opravdajmo poverenje slušalaca mediji kojim se najviše veruje, pošli smo od toga da veliki broj lokalnih radiostanica u Srbiji nema puno zaposlenih. Cilj nam je da im pokažemo i da ukažemo na to da je informativni program dragocen za lokalne radiostanice i za njihove slušalce, da im ukažemo na to da su najnovija istraživanja u svetu i u Evropi pokazala da se slušalci okreću lokalnim stanicama iz razloga što ih interesuju baš lokalne teme i da pokušamo da ih ubedimo i da im pokažemo da lokalnih vesti i lokalnih tema ima, da nije teško doći do vesti u lokalu i da nije teško doći do teme i sagovornika. Posle vašeg predavanja i uopšte u diskusijama, s obzirom da je jedna grupa već prošla, šta su najčešći problemi kada je informativa u pitanju i šta ste vi primetili po tom pitanju, šta ste im savetovali, kako mogu da se prevaziđu ti problemi? Da li je to nedostatak tema? Da li ne mogu prosto u nekim lokalnim zajednicama da nađu teme, da nađu sagovornike, da rasporede Upravo šta to. je aktuelno? Da, upravo to. Prvi problem je kada smo prošle godine radili neko interno istraživanje, jeste nemamo zaposlene ili imamo jednog čoveka. Nama je cilj da pokažemo da i sa jednim čovekom u lokalnoj stanici može da stanica može da ima lokalne vesti i lokalne teme. Ne mogu da dođu do sagovornika, najčešće lokalni funkcioneri ne žele da daju izjave ili to suviše dugo traje, pa ta vest postaje bajata jer traže dozvole. Mi ukazujemo i upućujemo ih i na druge sagovornike, na portale i prosto da telefonom mogu da dobiju izjavu nesnimljenu, od koje će kasnije napraviti vest. Kada odu na sednicu lokalnog veća, mogu da dobiju nekoliko tema koje će pripremiti ili napisati samo vest. Ne mora to da bude u formi novinarskog priloga i onda će imati do kraja nedelje aktuelne teme, aktuelne vesti.